Imaš ar? Ne, onda tek ide stavka. Ma ne mislim te, ali golo ti je ovo. Čavka stavka. Pa nije baš da nije, da ti kažem, nije baš da... Jebo te. I nije. Zalepi mi se guzice, brate. Nije udobno baš. A? Nije udobno baš. Pa nije, što nije udobno, nego nije sigurno, pa sve vreme sediš na oprezu da ne rokneš. Uf. Biće to sve okej. Lepi dan, dobro je, super. Da. Ja volim ovakve dane. Pa dobro, malo sunce da je više, samo ništa više. Ali ovako, kad možeš u jakni, ideš ove opušteno i tamo. Ovako ti u Bangalore, Indiji, ovako vreme, ja ću se koliko... a 30 kusov stepeni. Nema sunce. Ja volim sunce. Tebi to smetalo da kažeš, možda ti smeteš uvek, ali ja volim. Pa ima kad mi smeta još, ali nije toliko kao pre. Ja leto i sunce obožavam. Još da me nekad smori kad je baš velika vrućina, ali sunce mi je... Evo, ovako vreme, ja nisam mogao da podnesem napolju da sedim uopšte. Koji napolju da pogledam kroz prozor? A kamo li kad je toplije, a? Ne, to je svetlo. Znači, bilo ubitačno. Nisi ti vampir, brate. Jebem neka. Se pretvaraš u slepog miša? Pa, po neka. A ne može, non stop si pod reflektorima.